Pravimo stranku do 5. juna. Vučićeva svetla budućnost otkazi u Fijatovoj fabrici. Evropska unija razmatra odlaganje naftnog embarga Moskvi. Konstrakti rastu šanse i na tiketu. Nakon Saveta Evrope, Kosovo jurišaju NATO. Ove i ostale aktuelne teme iz medija komentariše Milan Vukilić, izvršni urednik sajta nova.rs. Dragi Milane, dobro jutro i dobro nam došao. I hvala ti što si upravo ove subote naš gost u prelistavanju. Da li si se razbudio? To pitamo sve. Jesam, ali ne bih se bunio da me nisi zvao. E pa, dobro, to te nismo pitali. To nije naše pitanje. I krećemo mi odmah sa prelistavanjem štampe i krećemo negde upravo i od naših novina Nova. Naše novine Nova donose u vikend izdanju intervju s Aleksandrom Jovanovićem Ćutom. Pravimo stranku do 5. juna. Pišu o krahu kriptovaluta. Ulagači gledaju kako im nestaje novac. Ali ono što je nama svima, ajde da kažem, i posebno važno i ono što je obeležilo nedelju za nama jeste i odlazak našeg Vese. To je na svoj način obeležio i Dušan Petričić karikaturom na naslovnoj strani vikend izdanja novina Nova. I to je zaista nemerljiv gubitak za sve kolege, za sve nas i u United mediji. Bili smo i na komemoraciji, vidjeli smo kako su o Vesi govorile sve njegove kolege iz različitih perioda karijere. Ti danas kada si video ovu karikaturu Dušana Petričića, šta si prvo pomislio? Pa prepoznao sam ga, to je to. To je jednostavno, evo, sad se ranežem kod o tome razmišljam i kada gledam karikaturu, jer ono što je bilo interesantno u danima nakon što je Vesa umro, način na koji su o njemu govorili svi, ljudi najrazličitijih profila, od levice do desnice, iz tabloida, iz takozvanih ozbiljnih medija, odakle god hoćeš, svi su ponavljali iste rečenice. I onda shvatiš da nešto tu ima, da to jeste istina. Jedna od tih rečenica i jedna od stvari o kojima su govorili je taj njegov osmeh. I Petričić koji uvek ubode u suštinu jednom slikom je opet ubo u suštinu. To je Vesa i oni koji su ga znali to prepoznaju i ne znam što drugo da kažem osim da će mi to baš mnogo nedostajati. Ne mogu sad da se setim čiji je to komentar bio, ali neko od kolega rekao da je to čovjek koga najbolje opisivalo upravo njegovo ime Veselin. Veselin, apsolutno. I to je, mislim, gubitak njegov je veliki za nas i redakciju i za celu našu kompaniju, ali ja sam ubeđen da je to gubitak za celu Srbiju i nažalost mislim da će se to osetiti pa vrlo brzo. Evo sad dok se dešavaju neke promene u svetu, Finska ide u NATO, Srbija gde će se svrstati i tako dalje, meni sad fali, evo fali će mi njegov komentar jer znam koliko on ume da ubode u suštinu tako jednim jednostavnim rečnikom koji se obraća svima. Mi svi ovde ljudi koji dolaze kod vas u studiju i tako dalje, pravimo se pametni, sve to fino, super, ali Vesa dođe i onako narodskim rečnikom razbuca tu temu. Da, objasni. Da, objasni. Usput bude i duhovit, što je posebna vrsta talenta. I što smo svi i posebno voleli. Sad nastavljamo mi da listamo upravo i novine Nova i naša koleginica Jelena Jelovac donosi intervju upravo sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom koji kaže pravimo stranku do 5. juna. Izvinjavam se, moramo će svakako ostati u nazivu, dobit će neki prefiks, mi smo ta politika koja je nova na sceni. Tek smo nastali, sve što želimo jeste da delimo našu politiku i da nju uključujemo i druge organizacije. Jedini naš cilj je da se ukrupnjavamo. E sad, da delimo našu politiku, da se ukrupnjavamo, onda opet vidimo neka nova deljenja. Kakova opoziciona matematika ide tebi? Pa mislim da je logično da neko ko je ostvario ipak rezultat koji nije toliko loš na izborima na neki način kapitalizuje taj rezultat. A mislim da je Ćuta još veći rezultat napravio pre izbora blokadama puteva gde on jednostavno iskočio iz poluanonimnosti praktično u epicentar političkih dešavanja, što je predsednik Vučić pokušao uvek da umanji
onako kako on to radi, pa kaže Tuća i tako dalje. E pa Tuća izgleda malo ozbiljniji igrač nego što je to delovalo u početku. I mislim da je dobra vest za Srbiju. Ja mislim je to da ta leva i zelena opcija ipak ima toliku podršku da o tome možemo da govorimo kao značajnom političkom faktoru. Međutim, ono što nedostaje po meni opoziciji, kada pričamo o toj matematici, je jedna velika opoziciona ili platforma ili stranka, kao što je nekada bila Demokratska stranka za vreme Slobe ili u neko drugo vreme, koja bi objedinila širi krug ljudi. Nije dovoljno samo da tu budu ljudi koji se zalažu za ekološka prava, prava radnika, prava manjina i tako dalje. I postoji i većina ovde koja je potreban glas, a nema tog glasa. Kako, šta ti očekuješ na tim ponovljenim izborima? Kakva sve prekomponovanja, ajde tako da kažemo, u opoziciji? Da podsjetim, i general Zdravko Ponoš također nije isključio mogućnost da i on formira svoju stranku. Videli smo, svedoci smo i nekog neslaganja u koaliciji Ujedinjeni za Srbiju. Tako da očekuje nas sigurno drugačiji raspored. Pa evo, već mi je prošlo volja za životom dok si ti samo nabrojao... Nemoj, molim se. Ba ne, šalim se naravno, ali hoću da kažem, to je tako zamorno. Ti potreba svakog ko napravi bilo kakav rezultat na izborima ili bilo gde da napravi svoju stranku. Ja mislim da to na nivou, to je bilo u Istočnoj Evropi kad je pao komunizam, zato što to je bilo zanimljivo. Imao si jednu stranku pre toga, komunističku partiju, i zna se, sad može svako i kao ajmo da pravimo stranke, tad smo imali mi ovde Jogi, Letače, Šećerovskog, šta hoćeš. E pa nekako bi red bio posle 30 godina tog eksperimenta da se tu nešto iskristališe, da imamo nekakav politički sistem. Međutim, ne, ovde ovo sad, jednostavno meni se čini da prosto nemaju mi smisla sva ta pojedinačne te akcije gde svako sebe predstavlja kao vođu opozicije. Kažem, treba nam kao zemlji jedna ozbiljna opozicijona platforma ili stranka u kojoj bi se ponudila jedna široka politika koja se obraća svim ljudima, a ne samo pojedinačnim grupama. Šta, ovo je sad stranka za generale, ovo je stranka za levičare, ovo je stranka za ekologe. Čovječe, gde su ljudi? Gde su ovi mučeni radnici Fijata? Kome oni da se obrate? E sad ćemo upravo da govorimo kratko i o toj temi. To je i negde centralna tema vikend izdanja Danas. Samo dve nedelje od najave novog električnog automobila u Kragujevcu, Stellantis odlučio da na dve godine zatvori proizvodnju i otpusti radnike. Vučićeva svetla budućnost, otkazi u Fijatovoj fabrici, naslovi u Danasu. Pre samo dva dana predsjednik Srbije govorio o srpskoj autoindustriji u superlativima. Dan kasnije Fijat pozvao radnike da im ponudi ultimatum, rad u inostranstvu ili otkazi. Supervizor mi je ponudio ili odlazak u inostranstvo ili tri plate i otkaz. Samo su neke od izjava u Danas i to će biti naša i tema odmah nakon ovog prelistavanja. Kako si ti celu ovu priču ispratio? Bukvalno dve nedelje nakon toga što smo svi negde i obradovali, bilo nam je lepo i da gledamo kako će izgledati taj novi električni Fijatov automobil koji će se proizvoditi u Kragujevcu, nas je sačekala upravo ova informacija i negde da istaćemo i kasnije u našem programu. Mi smo pokušali da dobijemo i informaciju više i upravo od Stellantisa, ali evo, do ovog trenutka, do 7:59, niko nije odgovorio ni na naša pitanja, ni na naše pozive, ne odgovaraju ni radnicima koji su također zbunjeni. Pa zbunjeni smo svi, kako bih rekao. Prva vest je naravno bila fantastična. U Kragujevcu se pravi električni Fića. To je nešto što zvuči kao iz naučne fantastike, ono ostvarenje svakog sna, nečega što kako bi Srbija i trebalo da se razvija. Kada bi sad pravili ono tamo gde smo pravili frižidere, da pravimo neke bolje nego Gorenje, da pravimo sve što treba, avione, u redu. Ali evo, stvarnost nas sustiže. Kada vidiš, to je cena propasti više od 30 godina. I kada dođe neki investitor i ponudi projekat koji je zaista korak u budućnost,
već na prvoj stanici stiže naplata, a to je cena, kažem, propasti države. Kada nemaš državu i sistemsku zaštitu za svoje građane, za radnike, onda dobiješ po nosu. A evo, naša dopisnica iz Kragujevca je juče bila je na protestu i razgovarala je sa ljudima i jedna od njih je, jedna od radnica kaže, ja sam samohrana majka, imam dvoje dece. Sad mi taj Stellartis nudi da ja idem u neku njihovu fabriku u nekoj drugoj zemlji. Kaže, hoću, može, ali ne mogu, imam dvoje dece i moram da ostajem ovde. Tako da je za nju, ona kaže, kapija i otkaz. Ta rečenica majke dvoje dece koja radi u jednoj perspektivnoj fabrici koja preko noći kaže moje rešenje je kapija, to je nažalost slika Srbije u ovom trenutku. Fijatovi radnici u ponedeljak imaju sastanak u Beogradu sa najvišim predstavnicima države. Hoćemo li imati neki, pa kažem, najmanju ruku, srećni epilog? Podsećam, država je vlasnik 33%, ukoliko ne grešim, ima vlasničkog udela u Fijatu. Pa, ja zaista se nadam da, koliko sam video signale nekakve iz vlasti, oni kažu da ovo nije dogovoreno sa Fijatom, tako da pretpostavljam da će pokušati da zaštite radnike. Ali, opet kažem, imajući u vidu to kako nam je država ruinirana i kada nemaš sistem koji je zasnovan na potrebama građana nego na potrebama manjine, onda oni lakše će da izvuku neku logiku po kojoj je, nažalost, važnije pravo investitora od prava radnika. Ali samo da ne bude zabune, super je da dolaze investitori, super je da se u Kragujevcu prave električna vozila. To mora imati neku svoju dinamiku i tako dalje, ali ne tako da majka s dvoje dece završi na ulici. Jednostavno je. To smo i rekli u startu, stvarno smo se i iskreno obradovali. Bar mogu u svoje ime da govorim. Apsolutno, ja isto, da. I listamo sada i subotnje i izdanje Politike, sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, posle zahteva takozvanog Kosova za prijem u Savet Evrope, u Vučićevoj fioci 4 povučena priznanja. Zatim ministarka Atanasković govori za Politiku. Država nije znala za planove Stellantisa. To je negde i odgovor na sve ovo što smo sada pričali. Evropska unija razmatra odlaganje naftnog embarga Moskvi. I sad, Milane, uspevaš li ti u moru vesti informacija da shvatiš šta se dešava sa Rusijom? Naime, vodeći evropski snabdevač prirodnim gasom, Rusija od srede je dodatno zaoštrila odnose sa Nemačkom, ključnim inače kupcem u Evropskoj uniji, odlukom da obustavi dotok sibirskog energenta gasovodom Jamal preko Poljske ka najjačoj kontinentalnoj ekonomiji, uvede sankcije protiv 31 evropske energetske kompanije. E sad, kako komentariš ta sama slaganja unutar Evropske unije kada govorimo o naftnim sankcijama Moskvi? Pa, mislim, svako će to sad staviti u isti koš i očekivati od Orbana da se ponaša isto kao premijer Belgije ili predsjednik Francuske. Nemoguće. On čovjek će da vodi svoju politiku kako god. Slično će da radi Turska, slično će da radi neke druge zemlje. Ali poenta je da mislim da je glavna tu uloga Nemačke i gas će ruski u Nemačku ići još neko vreme sigurno. Oko toga nema dileme. Oni sad agresivno pokušavaju da promene to, da nađu neki drugi način da dođu do gasa, ali znaš kako, Nemci su bogati, oni će skuplji gas lako da plate. Srbi malo teže. I ostali drugi narodi još teže možda. Tako da mislim da će opet najdeblji kraj u ovom, u tom natezanju oko gasa izvući najsiromašniji narodi, naravno. Ali poenta je da su u igri veliki novci i da od toga profitiraju i Rusi i Nemci i da neće to tako lako da se završi po meni. Kad sam već kod natezanja, pa pod tag tim rečnikom vas što radite na sajtu, može da se podvede i naredna priča. Blic subotom, opasno, vlasti iz Prištine ruše sve dogovore nakon Saveta Evrope, Kosovo juriša u NATO. Nakon što je podnela zahtev za prijem u Savet Evrope, Priština sada juriša na članstvo u partnerstvu za mir pri NATO-u. Za prvi naum im treba dvotrećinska većina, što plan čini izvesnim, ali kolike su šanse da Kosovo ostvari drugi naum, postavljaju pitanje naše kolege iz Blica. Juče se desio se ovih dana zapravo sastanak u Briselu. Videli smo da nije bilo ni dogovora oko registarskih
tablice. Kako uopšte ti gledaš na sada ovu novu situaciju kada je reč o Kosovu i njihovu želju da postanu članica? Zahtevali su zapravo prijem u Savet Evrope. Podsećam, 2/3 članica Saveta Evrope priznalo je nezavisno Kosovo. Pa, zato ću kažem, šta je tu novo? Ja kad vidim ovakve naslovne strane, ja pomislim, bože, jel ovo, jel sam izvodio slučajno neke stare novine iz 2000-te ili 2001-ve, druge, jel neka, da nismo upali u neku vremensku rupu ili u dan marmota i tako dalje. Nema tu ništa novo, ljudi moji. To je, Kosovo je proglasilo nezavisnost, većina evropskih zemalja ga je priznalo, ne samo evropskih, nego najmoćnijih zemalja Zapada. Trenutno je u toku ne hladni rat, nego na rubu smo otvorenog vojnog sukoba između istoka i zapada, koji se i dešava na terenu u Ukrajini. I sad neko pita zašto Kosovo hoće i kako je silno uvređen, iznenađen i uvređen. Što Kosovo hoće u NATO. Pa, hello, naravno da hoće u NATO. Mislim, to je poenta nekoga ko želi da vodi svoju politiku. I ova vlast sad, koja je sa tom istom vlašću pravila dilove, sve ove godine i učestvuje u vlasti i priznaje sve te institucije, opet se pravi luda i sa druge strane vodi politiku koja kao da s tim nema veze. Ali i to su prozreli ljudi na zapadu. Nedavno je neko od političara rekao, mi svi znamo vrlo dobro da Vučić jedno priča u Briselu, drugo priča u Beogradu, treće priča u Tirani kad se nešto pravi kao regionalna saradnja, sasvim deseto priča u nekom malom selu u Srbiji. I mislim da je i sa tim polako dolazi, da i ta politika dolazi do kraja. Jer kad smo već kod politike, plašiš li se da će politika pomrsiti konce i račune kada je reč i o Euroviziji, kada prelistamo i naslovnu stranu večernjih novosti ove subote. I oni pišu o Kosovu. Kosovo sada ne priznaje 100 država. Sada to te ne pitah. Da li možemo da pretpostavimo koje 4 države će da povuku priznanje Kosova? Po ko to zna? Mislim, meni je sad zanimljiva ta sintagma da ta priznanja stoje u Vučićevoj fioci. I to je ono kao kratak horror film Vučićeva fioka. Znači, bukvalno šta je unutra, Bog ti pita. I kolika je ta fioka? I kolika je, da. Kolika je ta fioka? Večeras finala Eurosonga, Konstrakti rastu šanse i na tiketu. Juče 6, jutro 7 na kladionicama. Pratimo sva posljednja dešavanja. Negde posle 10 časova uživo pratimo i posljednje pripreme srpske delegacije u Torinu. I sad pitajte ja, da li će politika pomrsiti račune? Ukrajina se pominje, iako ruku na srce, sad nisam pozvan da muzički komentarišem, ali kao običan gledalac ne vidim. Naravno, tako svi komentarišemo. Mislim da vest Srbija pobedila na Euroviziji nije vest. To je nešto po svetskim medijima, to će bude što god. Neka žena, pere ruke, nešto čudne, mala pesma, niko je ne razume, sve to ima neku duboku poruku, što god. Ukrajina pobedila na Euroviziji, to je vest, to je tema, to je sve. Tako da, kako bih rekao, mislim da će i ljudi voditi račun o tome i da će toga biti dosta. Kakav si pesimista, Vukilić, ovo biti. Znači, nemaš neka sad, ne dozvoljavaš sebi da malo upadneš u tu euforiju? Ne, ja sam prvo rekao, Srbija pobedila na Euroviziji. To je apsolutno, ja apsolutno navijam, obožavam pesmu, to je poezija. Ja sam veliki ljubitelj poezije, ovo što je ona uradila je poezija, koja je samo uklopljena u nešto da može da izgleda na taj način i ta poigravanja sa Marinom Abramovićem, to je sve genijalno potpuno, ja obožavam i navijam svim srcem kao, mene ta Eurovizija inače praktično ne zanima, bukvalno što me briga ko je pobedio, ali ovo je nešto što se meni obraća. Ja bih prvi voleo, samo kažem, objektivno, čita, sedi čovjek neki u Bombaju u Indiji i kaže, pobedila Srbija na Euroviziji, što god, pobedila Ukrajina na Euroviziji, ček da vidimo. Da li te iznenadila cela ova euforija koja prati Konstraktu od kad je otputovala u Torinu? Pa, ja verujem da je ona prva potpuno zapanjena i da ona ne zna šta je nju snašlo, jer dolazi njen muzički background je potpuno drugačiji. Ona na ovo verovatno nije sasvim navikla, ali mislim da i njoj prija. I prija, ja mislim, svima kojima je stalo do nekakve smislene ili makar muzike koje će pokušati da postavi neka pitanja da malo isprovocira, ne samo da napravi i uđe u neki šablon.
Tako da podržavam i raduje me sve to i kao i pomenuta Marina Abramović, ona je žena, umetnica koja se bavi nekim poluobskurnim stvarima koje jedva da ikog interesuju, ali je milioner istovremeno i šta god da kaže prenose svi mediji i ti momenti jednostavno su jako dobri za kulturu i za umetnost svuda i želim joj što više uspeha i ono, nadam se da će pobedi i politiku i ali eto i muziku koja je na većini Euroviziji potpuni trash i nepodnošljiva. Da li gledaš večeras finale Eurovizije? Naravno da ću gledati, apsolutno. Sada, interesantno je kako je u regionu doželjena Konstrakta. Juče jedan od naslova koji meni privukao pažnju jeste Hrvatska ima Borosane u finalu Eurovizije. Apsolutno. I ovaj, nekako, ja moram da kažem da sad ovo je sad potpuno neka onako... Meni Konstrakta uopšte nije toliko sad... bukvalno ja imam utisak kao da je SFRJ nekako preživela. I stvorila se ova vremenska rupa o kojoj govorim. Sad ću zamolim kolege iz režije, mislim da imamo spremno to navijanje iz Zagreba, pa kada bude spremno da... Bukavno kao da je, već sam rekao da kao da smo ono, krećemo se kroz vremenske zone ovdje po naslovnim stranama i tako dalje, bukavno kao da rata nije bilo i odjednom sad Jugoslavija je tu, na Euroviziji smo, rat je o nekoj drugoj zemlji i tako dalje, mi imamo neku fenomenalnu konceptualnu umetnicu koja nastupa, koju svi vole, svi prepoznaju, ona je viralna, stihovi pesme postaju mimovi, bukvalno savršeno nešto i to je dobar osjećaj, kako bih rekao. I mislim da je dobro što na taj način komuniciraju sa generacijama novim, sa tim klincima po Hrvatskoj, Bosni negde, koji o Srbiji realno vrlo malo znaju. Ali kada vide ovakve stihove, onda nešto prepoznaju, negde ih to dira. I sad hajde da pogledamo taj snimak kako je izgledalo navijanje u četvrtak veče u drugom polufinalu Eurovizije. Eto, jeste nevjerovatno. Meni je još nevjerovatnije kad, mislim, nevjerovatnije. Nismo navikli da čujemo Srbija u pozadini dok se čeka da se... A da nije sad neko srpsko kulturno društvo prosvjeta ili nešto iz Zagreba, nego normalni neki Hrvati gledaju TV i navijaju za Srbiju. Jeste, kad smo već kod toga navijanja, sad ja imam ovdje, sam negde sakrio, juče nam je umeđu nama bio direktor maratona, pa sam dobio brošuru. I sad hoću kao ajde da prelistavam, ne moramo, prelistavam brošuru. 35. Beogradski maraton startuje sutra u 8 časova, a na startu će biti i naše kolege sa sajta nova.rs koji trče štafetu. Štafeta je duga koliko? To je polumaraton. Znači 21 km štafeta. Startuje gospodin Ratko Femić, je prvi sa štafetom u ruci. Onda od Ratka štafetu preuzima ko? Od Ratka štafetu preuzima Žikica Babović, naš urednik sportske. Dobro, od njega očekujemo da se ne obruka, dobro. Pa Mihajlo Jovićević, izvršni urednik. Mihajla, moram priznati, nemam velika očekivanja. I ako oni preteknu, štafetu preuzimam ja i prolazim kroz cilj. A ti stimaš, ti si ovaj na kraju, Milana. Ja sam na kraju, imam to čas da prođem kroz cilj, ali boga mi, evo, imamo neku mi našu kao grupu za trk. Za ono trkaću grupu na WhatsAppu i razmenjamo poruke i onako moral je na vrlo visokom nivou, ali je spremnost, ajmo reći, malo manja. I onda sad kako ovih dana se pripremamo i iznojavamo hektolitre znoja u tom procesu, pokušavamo, mislim, možda ovo što se klade kao kako će da prođe Eurovizija, mi se kladimo otprilike ko će da pretekne u nedelju. A kako ste uopšte došli na ideju? Nećeš, mislim, zameriti, niste sad Senu Žikice, nešto, nisam vas gledao kao sportske tipove koji će trče maraton. Ne, apsolutno. To je 5 km, vi trčite... 5 km, to je pola sata trčanja bez prestanka. Mislim, nema zezanja, nije uopšte naivno. Mislim, makar ne za nas obične ljude. I sad dolazimo do onih koji nisu sasvim u tom smislu obični ljudi. To je Nela Bunčić, naša koleginica, koja je inače
ozbiljan trkač i koja trči maratone po celom svetu, bila je sad skoro u Dubrovniku, ona je trčala Boston, trčala New York, ne znam šta sve nije, i ona je rekla, ajde, ajde, pomerite se jednom, gleda nas tamo svaki dan, sedimo za kompjuterima i u fazonu je, ako ja ovo ne uradim i ako vas ne nateram, to se nikad neće desiti. Evo nešto da uradite za sebe i da uradite nešto i za redakciju i nek vam je Bog u pomoći. Nek vam je Bog u pomoći. Obično, da se ne znam da li to znaju gledalci, mi se lečimo kroz naše emisije, novine i portale, tako da očekujem u novinama Nova u ponedeljak tekst šta raditi sa upalom mišića ili... I ubrzanim disanjem i srčanim problemima i napadima panike i tako dalje. Ono što meni brine je samo što pred taj kraj sam, znači pošto sam ja poslednji, ima poslednja trećina praktično je ovako uzbrdo. Znači, ne znam šta će ovo. To je znači uz Brankov most, ili tako beše kraj? I kad se pređe Brankov most, pa se onda prelazi i da se, mislim, u kraljice Natalije, pa na kneza Miloša, gde je kritični deo, na kralja Milana, i onda je cilj ispred Moskve. Biće naša Jovana sutra na terenu, tako da ćemo pratiti ovaj... Paketom hitne pomoći. Sa paketom hitne... Neće, treba, šalimo se. Mi želimo vam mnogo uspeha sutra i na maratonu. Dragi Milane, hvala ti najlepše što si ovog subotnjeg jutra prelistavao sa nama štampu i da završimo negde lepo sa Konstraktom i da još jednom iskoristimo priliku da sve vas koji nas gledate negde van Srbije, a vaša zemlja učestvuje u ovogodišnjoj Euroviziji, da glasate večeras za našu Konstraktu. Ona nastupa pod rednim brojem 24.